Zdravo svima, ovo je podcast Storymaker. Možete da nas gledate na YouTube kanalu Storymaker, a također da nas slušate preko platformi Spotify i Apple Podcast. Sujetno je misliti da se sa završetkom fakulteta stiču sva znanja. Ja sam uvek uživao da radim sa mlađim fah kolegama i koleginicama koji su tek došli sa fakulteta. Zato što je njima svežije znanje, zato što oni bi po nekom pravilu trebalo više da znaju od nas. Mi živimo u vremenu celoživotnog učenja i celoživotno učenje je imperativ. To više nije ja želim, ja ne želim. Da, naše su generacije da je učili da je potrebno da završimo školu, da se zaposlimo i da odatle idemo u penziju. I mi smo u tom trenutku od jednoga mi ćemo došli do toga ja ću. Dakle, mi smo učeni i vaspitavani u jednom kolektivističkom duhu. Današnje dete je dete koje se vaspitava u jednom vrlo individualističkom pravcu i dete svako ima ispred sebe, iza sebe i u sebi prvo ja. Pa svako vreme nosi svoje vreme i mi sebe lažemo na mnogo načina i lažemo se redovno i vrlo uspešno. Mi pričamo o nekim proteklim rajevima, zapravo misleći na periode kada smo bili mladi. Taj grad Kruševac 90. godine je bio, kao i cela Srbija, grad u kojem je moglo da se nađe sve, u kojem su živjeli vrlo siromašni ljudi, koji su živjeli vrlo bogati ljudi. Svi se sećamo vreme dizelaša, vreme ljudi koji su uvlačili perjane jakne u trenerke. Tu vrstu šunda to ni južni vetar nije mogao da donese u svojim najluđim danima. Meni je u zadatku od drugog razreda bilo da gledam drugi dnevnik RTS-a kako bih bio u toku sa društveno-političkom situacijom u zemlji, regionu i u svetu. Ja sam mnogo puta sa đacima dolazio u situaciju da se razjašnjavamo oko toga da li Bill Gates ima diplomu ili nema. To je bila istinska potreba da mi ne ostanemo iza nekog zida koji će da služi zato da ta civilizovana visokokulturna Evropa ima gde da baci otpad. I onda moj dobri anđeo Aleksandra Orović, koja radi u Laguni, kaže: znam da si nešto piskarao, ajme pošalji to da čitam, molim te, idem na letovanje. To iskustvo je s jedne strane divno, sa druge strane vrlo bolno i iznad svega potrebno. Nađeš se u mašini koja izbacuje knjigu dnevno. Moji junaci imaju tendenciju da ćute zbog toga što je ta njihova tišina suštinski povezana sa otporom prema situaciji u kojoj su se našli. Zato što onako kako dopisujem junaka, ja dopisujem i prostor njegov. Dakle, Beograd jeste Beograd, samo sa drugačijim zgradama, sa drugačijim ulicama, uz one koje su poznate, koje su tu su i neke koje sam ja dogradio. I ove književne radionice i ove poznate naravno škole za pisce, neće ni jedna od tih škola da napravi pisca, ja to smem da kažem odmah, ali ako je do toga da im pomogne da preskoče neke početničke greške, u tome može mnogo da im pomogne. Dobar dan, dobrodošli u novu epizodu podcasta Storymaker. Današnji gost nam je Mladen Stevanović. Mladen Stevanović je pisac, autor je romana Ramovi za pogrešne slike, Sudbine plešu tango i Hipokratova deca. Između ostalog, Mladen Stevanović je i profesor književnosti, završio je fakultet za književnost, predaje srpskoj školi i direktor je u školi Kralj Petar I u Beogradu 10 godina. Ako se ne varam, pričat ćemo sa njim o svemu. Pričat ćemo sa njim o prošlosti, o onome šta ga je navelo da piše, šta je čitao u detinjstvu, šta ga je sve inspirisalo da se bavi književnošću i tako dalje. Između ostalog, ono što ne smemo da zaborimo, to je da podržite ovaj kanal Storymaker tako što ćete se subscribe-ujete na ovaj kanal, što ćete kliknuti na ovo dugmence na kojem piše subscribe
i da podržite naš kanal također na Patreonu. Kao što sam rekao, Mladen Stevanović je naš gost. Dobrodošao, Mladene. Hvala, bolje vas naš. Mladen Stevanović Crni. Zovu te Crni. Sad, zašto, otkud taj nadimak Crni? Taj sam nadimak dobio u gimnaziji kada sam negde na polugodištu prvog razreda završio svoju pomorsku karijeru i svoj boravak u Kotoru u srednjoj pomorskoj školi prešao u Kruševačku gimnaziju. Mlad čovek sa mnogo ideja o tome šta je moreplovstvo i šta je to biti kapetan na beloj lađi. I tako ja upišem srednju školu u Kotoru, pa sam posle 6 meseci i jednog potopljenog školskog broda dospeo u Kruševačku gimnaziju na prirodni smer i tu su me, zbog toga što sam došao iz Crne Gore, prvo zvali Crnogorac, a kad su kapirali da zaista nisam Crnogorac, onda su to samo skratili. I otuda je to negde ostalo za ljude iz rodnog grada, iz Kruševca, uglavnom me znaju po nadimku. Deca u osnovnoj školi, pretpostavljate, zovu direktore? Deca u osnovnoj školi ne zovu direktore. Dosta dugo radim u osnovnoj školi, u Kralju Petru sam 10,5 godina. Prethodno sam radio kao profesor srpskog u prvoj ekonomskoj školi u Beogradu, tu sam proveo 8 divnih godina. Raditi sa decom, to je nešto posebno danas. To je posebno svako to. Teško je vreme, znamo sve što se dogodilo, nažalost, u proteklom periodu, ali nekako, obično kad razgovaram sa ljudima koji imaju iskustvo u prosveti i koji to rade, veoma su pozitivni. Kažu da koliko god i one prenose neko znanje na decu, toliko isto ta deca prenose neko znanje na njih. Tako da... Pa to je od početka ideja razmene. Dakle, onoliko koliko mi prenosimo na decu i na mlađe kolege koje dolaze u posao, toliko i oni prenose na nas. Sujetno je misliti da se sa završetkom fakulteta stiču sva znanja. Ja sam uvek uživao da radim sa mlađim kolegama i koleginicama koji su tek došli sa fakulteta. Zato što je njima svežije znanje, zato što oni bi po nekom pravilu trebalo više da znaju od nas. Možda se to meni se čini da pripadamo nekoj generaciji koji je bilo savjetovano, završi fakultet onog momenta kad ga završiš, sve si rešio si svoje probleme, zaposlit ćeš se i to je kao to. Sad čini mi se da se vremenom ipak menja to na neki način, da mlađe generacije shvataju da učenje negde ipak počinje onog momenta, nastavlja se zapravo kada to celoživotno učenje se nastavlja onog momenta kad završiš fakultet i ulaziš u nešto novo, kad nađeš posao i tako dalje. Da, ali mi živimo u vremenu celoživotnog učenja i celoživotno učenje je imperativ. To više nije ja želim, ja ne želim. Više čovjek ne može da nađe posao ni na trafici ako ne govori strani jezik. Jedan, bar. Poželjno da i drugi jezik znaju čak i za takva zanimanja. Dakle, celoživotno učenje je pojam koji se odnosi na sveobuhvatni rad na sebi. Da, naše su generacije da je učili da je potrebno da završimo školu, da se zaposlimo i da odatle idemo u penziju. I to je otprilike negde bila mantra, samo ti završi fakultet, onda ćemo da te negde nekako zaposlimo i tebi će da bude super to. Vremena su se promenila, stvorile su se druge potrebe kada su u pitanju sami pojedinci i ljudi, pojavile su se druge potrebe kada je u pitanju društvo. I potrebe za drugačijim uslugama i potrebe o kojima nismo ni sanjali da će biti potrebne. To se sve negde u posljednjih 15-20 godina razvijalo. I sama činjenica da današnjih 10 najpoželjnijih zanimanja 7 ili 8 pre 10 godina nije ni postojalo. Nama govori koliko se stvari brzo menjaju, koliko moramo da budemo u korak sa njima i koliko svako ispadanje može da nas košta na ličnom i profesionalnom nivou. Da li ti tu promenu možeš da vidiš u radu sa decom u proteklih, kako si rekao, 10 godina? Da li su njihove interesovanja, da li su se ona promenila, da li vide nešto što mi nismo videli u njihovim godinama? I kako to može da se... Deca drugačije posmatraju svet u odnosu na neku decu koja su ranije. To su iste deca, oni imaju iste
periode razvoja i sve se to vrlo lako prati. Možda su se nešto spustili, neki kriterijumi, i možda se vremenski spustilo nešto odrastanje na onom biološkom nivou. Inače, emotivno i mentalno to je ostalo sve isto. Ono što smo mi negde rešili da tamo one sjajne 90. godine rešimo da budemo odjednom kapitalisti i mislili da će time da dođe blagostanje. Mi smo zapravo gorko morali da platimo to iskustvo stvaranja prvog kapitalizma, prvog kapitalističkog društva i mi smo u tom trenutku od jednoga mi ćemo došli do toga ja ću. Dakle, mi smo učeni i vaspitavani u jednom kolektivističkom duhu. Današnje dete je dete koje se vaspitava u jednom vrlo individualističkom pravcu i dete svako ima ispred sebe, iza sebe i u sebi prvo ja. Otuda su današnje deca nešto zahtevnija nego što smo mi bili, jer nas je učitelj mogao 30 ostavi u učionici da kaže ne mrdite. Dakle, mi bismo sedeli tu. I mi slušamo. Mi slušamo dok se on zaista ne vrati. Današnje deca zahtevaju mnogo više pažnje i to je skroz nešto što nam je došlo i verujem da je u tom pravcu da su oni generacije, da su ovo te generacije koje će umeti, koje će znati da učine neke napretke, da ih ovo društvo i ovaj svet ovakav kakav jeste zapravo i način na koji ih tretira sprema za to da budu individualno spremni i da budu, da traže kreativna rešenja za stare, za nove i za stare probleme. Činimo se da ipak u poslednje vreme se jača ta svest o pripadanju nekoj zajednici. Na jedan drugačiji način u odnosu na naše vreme, ali da ipak to postoji negde. Znači da ipak negde oni shvataju da nisam sam na ovoj planeti i da sam deo jedne šire slike na koju mogu da utičem. Da li misliš da je to prisutno? Mislim da se to javlja i da će to da se razvija zato što smo mi svi u jednom trenutku i pomalo izgubili socijalni moment životno. Onda je došla i ta nesrećna stvar sa koronom, koja nas je opet nekako udaljila jedne od drugih. I čitav svet je negde u procesu ponovnog povezivanja. S tim što je, to danas možda malo lakše, zato što postoje neke moderne tehnologije koje nam u tome asistiraju. Da više nije tako teško održavati vezu sa ljudima koji žive u Nemačkoj ili koji žive u SAD-u, da je to sad i lako i jednostavno i potpuno normalno. Tako da u tom pravcu svi oni koji budu zainteresovani i koji to budu želeli, oni će i moći da ostvare socijalni kontakt. Kažem, mreže su samo sredstvo i način na koji se to radi. Potreba je i dalje usko ljudska i usko lična kad se o tome radi. Sada kad govorimo o tome, oni imaju mnogo toga danas što mi nismo imali. Sada kad bismo napravili jedan skok i vremenski i geografski, ti si rođen u Kruševcu, odrastao si u Kruševcu, kada bi u par rečenica mogu samo da uporediš to svoje detinjstvo i takvo odrastanje tada sa detinjstvom današnje dece, kako bi to, šta bi rekao o tome? Šta je ono što oni danas imaju, ti nisi imao ili obrnuto, a da jednostavno ti se čini da bi možda bilo bolje da smo neke alate, aplikacije, šta god imali u to vreme? Ili je nama stvarno bilo bolje kako mi nekad, pa često i možda lažemo sebe? Pa svako vreme nosi svoje vreme i mi sebe lažemo na mnogo načina i lažemo se redovno i vrlo uspešno. Mi pričamo o nekim proteklim rajevima, zapravo misleći na periode kada smo bili mladi. I kada smo bili mlađi i kada smo bili još mlađi. I sve te aplikacije koje danas imaju uz pravilno korišćenje i uz dobar stručan nadzor i vođenje mogu da im otvore svet čuda. Mi to nismo imali. Mi smo odrasli na ulici.
To je zanimljivo, da. Šta je to podrazumevalo sve u to vreme? To je Evo recimo podrazumevalo. u Kruševcu. Meni nepoznat grad, ali opet po mnogo čemu sličan grad u kom sam ja odrastao. Naravno da je, Veći. svi su gradovi vrlo slični što se toga tiče. Odrasli smo na ulici, igrali smo fudbal sve vreme kad nam je to bilo moguće. Čim se završi domaći zadatak, mi smo već na nekom igralištu i već jurimo loptu. Odrastali smo na ulici, ponekad, ja sad ne mogu da govorim afirmativno o tome, ali nama su bile dozvoljene stvari koje danas nisu, vrlo često. Mi smo umeli da ostajemo do jutra u vrlo ranim životnim godinama. Imali smo lokale koji su radili do jutra kada smo bili vrlo mladi. Oni to danas nemaju. Ja danas zaista ne mogu afirmativno da govorim o tome što sam ja bio u prilici sa 15 godina da se vratim kuću u 7:30 ujutru. I da se niko zbog toga posebno ne brine. Osim majke, koja naravno 4 puta pada u nesvest kad shvati da me nema. Ali zna da si negde bezbedan, da ne možeš da suštini da ti se desi, to je to. Ona zapravo zna da umem da se čuvam i zna da se ništa u tom smislu neće desiti. Ali one šokove koje smo mi priređivali svojim roditeljima, ja mislim da se to više nikada neće ponoviti. Ove sledeće generacije su amateri, što se toga tiče. Pa u tom jednom delu ja verujem da jesu, mada i tu se pronađe s vremena na vreme neki ozbiljan profesionalac koji ume da to dobro koji zna znanje, ali znači taj grad Kruševac 90. godine je bio kao i cela Srbija, grad u kojem je moglo da se nađe sve, u kojem su živjeli vrlo siromašni ljudi, koji su živjeli vrlo bogati ljudi. Socijalni jaz je bio zastrašujuć. Veliki broj ljudi koji se doselio u jednom periodu. Otvoreni su kafići na svakom ćošku. Svaki taj ćošak imao svoj bend. Delili smo se na potpuno različite načine nego što se danas deca dele. I ta podela je zapravo bila jedna vrsta identifikacije. Tako je. Tako smo se prepoznavali. Jeste, tako smo se prepoznavali. I čitavo to vreme je zapravo, svi se sećamo, vreme dizelaša, vreme ljudi koji su uvlačili perjane jakne u trenerke, koji su uvlačili... Meni se čini da sam to zaboravio, to urbana legenda ili to stvarno tako bilo? Pa to je stvarno. Pa postoje slike, postoje snimci, to se lako... Nije montaža. Lako nađe, ma nije montaža. Postojali smo, jel te, i mi neki drugi ljudi kojima to nije bila prva stvar i prva asocijacija. Negde smo paralelno rasli kao dva odvojena sveta, a pri čemu smo se vrlo rado družili i to nije predstavljalo esencijalno problem da ja sa nekim budem prijatelj, ali kad smo u gradu, svako je na svojoj strani, znači nećemo se sresti sasvim sigurno. Postoje mesta gde idu jedni, postoje mesta gde idu jedni, gde idu drugi, gde idu treći, to je tako bilo, tako je verovatno i sada, i to su mesta preko kojih i prema kojima mi vršimo neku vrstu identifikacije. I sve to vreme i svi ti ljudi su danas deo vrlo dragog sećanja i uvek mi bude srce puno kad tako na nekoj društvenoj mreži naletim na neku objavu koja se tiče tih kafića i tih mesta iz mladosti. To me uvek ovako obraduje kad vidim da tamo ima još uvek puno mladih ljudi koji i dalje vole tu da sede ili da stoje ispred i da slušaju sličnu ili istu muziku i da... Da li su to poslednji Mohikanci ili se neki trendovi vraćaju? Ja duboko verujem da se neki trendovi vraćaju. Da. I to se da pratiti kroz neke ne kroz magistralne pravce u kulturi i ne kroz magistralne medije, ali i oni više ne mogu da budu imuni za povratak analognih vremena. To se odnosi na
ploče koje su ponovo stvar sa kojih se sluša muzika, to se odnosi ponovo na čitanje, to se odnosi ponovo na neke stvari. To je zanimljiv fenomen. Negde, znači imamo situaciju gde se vraća muzika iz, ne znam, 80. godina, tipa ono Kate Bush u onoj seriji Stranger Things, pa ona stvar koja se vrti, sad klinci koji ponovo otkrivaju i kažu, to je fenomenalno, kako mi nismo znali za to, pa ne možete da znate, jer je to bilo snimljeno pre 30 godina i možda i više. Znači, jednostavno, postoje nekoliko oblasti u kojoj se taj trend, retro trend vraća i to je ono što je zanimljivo. Kao da se prepoznaje ponovo nešto novo u nečem starom. To je interesantno. Dobro, ciklusi od uvek postoje u istoriji. Današnja omladina i današnja deca zapravo na pojave kao što je Prvi svetski rat koji je bio pre 110-115 godina, posmatruju kao na stvar koja se desila pre više milenijuma. Oni toliko brzo žive, da njima nešto što se desilo pre svega 100 i nešto godina deluje kao zastrašujuće daleka prošlost. A sa druge moji strane... klinici kad doći kažu da se nešto desilo jako davno ili pitaju za nešto kad je bilo kao, to je bilo 90-ih. Toga se ne sjećaju i to je sigurno bilo 90-ih, to je jako. A moda se vraća. Da. Moda se vraća i moda se uvek vraća. Moda 90-ih, okej. Dobro, nisam... Pa i moda 90-ih se negde inkarnirala kroz neke... Ja bih to nazvao nus produkte i bude teško čoveku da sluša i da čuje i da zna za određene potpuno uslovno rečeno kulturološke pojave kojima danas svedoči i teško mu bude da sa tačke iole civilizovanog čoveka razume o čemu se zapravo radi. Jer ono što smo mi davne 91. imali kao zastrašujuću stvar za naše roditelje i šta ja znam, to je album Ramba Amadeusa M91 koji je sadržao tekstove wow, ovakve i onakve. To su sve bile bebe i deca u odnosu na ovo što se danas čuje i čime danas pri čemu opet svedoci smo i koje kakvog licemerja i koje kakvog lažnog moralisanja, ali mladi ljudi danas jesu izloženi do kraja razvijenoj pseudo-kulturi, pseudo-umetnosti koja udara na najniže ljudske nagone. Imaju šansu da se izvuku i da dođu do novih sadržaja. Imaju izbor. Stvari jeste u tome što bi trebalo da imaju izbora, a do izbora im je teško da dođu. Ti si spomenuo Kate Bush i trebalo da se pojavi, znači, serija Stranger Things, da bi se neke stvari odatle izvukle iz tog konteksta i da bismo došli do toga da se neko ponovo zainteresuje za to. Kada su u pitanju naši magistralni mediji, ta vrsta kulture i ta vrsta muzike i ta vrsta pojave uglavnom su marginalizovani i kada im se pruži prilika, uglavnom su u terminima koji su prihvatljivi meni i tebi nego što su današnji detetu u 11:30. Bude Bund festival ili tako nešto na drugom programu. Dakle, bojim se da im je danas, bez obzira što su izbori mnogobrojniji, donekle teže da dođu do bilo kojih i bilo kakvih sadržaja koji će da se strogo suprotstave onome čime su preplavljeni. Oni su tu vrstu šunda, to ni južni vetar nije mogao da donese u svojim najluđim danima. Dakle, tu vrstu nečega što oni zovu muzikom, pa to nije muzika, to je zaista udovoljavanje najnižim ljudskim... Sad izgleda da moraju u tom slučaju da postoje neki mehanizmi u njihovom periodu odrastanja koji bi možda regulisali takve stvari i upućivali ih na nešto kako prosto da se izbegne to. Dvostruka je tu priča. Te mehanizme moraju da im uspostave jednako u kući u kojoj odrastaju i jednako u obrazovnim i vaspitnim institucijama u kojima se ta deca
i taj mladi svet nalazi, odnosno gde se oni nalaze, s jedne strane, i sa druge strane mislim da postoje vrlo efikasni načini da se ograniči pristup sadržajima koji su njima neprimereni. Zašto se ti mehanizmi danas ne koriste, to je potpuno odvojeno pitanje. Ono, nažalost, nije pitanje ovoga trenutka, to je pitanje više decenijskog nemara i prostog zapostavljanja kulturnih potreba mladih ljudi. Ako znamo da dečjem programu RTS-a radi 5 ili 6 ljudi, a da u bilo kom drugom javnom servisu dečji program nisu bez 50-60 ljudi. Onda nam bude jasno da mi moramo da ponudimo, da to je jedna stvar, znači ponuda i obogaćivanje ponude je jedna stvar, a potpuno druga stvar to što prema nekim stvarima mora vrlo restriktivno da se pristupa, bez obzira što to nije u duhu demokratskih vrednosti i demokratskih načela. A šta su demokratske vrednosti i demokratske načela? Da svako ima pravo da u javni prostor plasira koje kakve skaradne tekstove i koje kakve po znacima navode pesme koje nemaju nikakvu estetsku vrednost i koje nemaju nikakvu estetsku funkciju. Ali imaju veliki broj klikova, šerova i svega ostalog što ide uz to i to je taj... Pa klik je naš bog. Da, klik je naš bog i ti si pozvao ljude da nam se pridruže tako što će da nam se subscribe-uju tako. Da kliknu. Jer danas je, zaista došli smo u to vreme kada je klik naš bog. Kada je najvažnije prevariti nekoga da klikne. Što ne znači da si ti varao ljude, ja se nadam da će oni potpuno drugačije posmatrati. Tako je. I nisi ih prevario, ali ipak se mi obraćamo možda nekoj druge publici. To je posle tema, ali da. Evo, pitanje za tebe. Na koji bi portal ili koje bi novine preporučio da svom detetu da čita? Dobro pitanje. Pa ne znam, ne znam. To je dakle stvar. Mislim da ne bih preporučio portale i novine, mislim da bih preporučio neke knjige koje mislim da su za taj period srednje škole i malo kasnije značajne. Eto to. Okay. Mislim da bih rekao, batali sad malo vesti, ne moraš to, znaš manje više šta se događa. Da, lepo si rekao, znaš manje više šta se događa. Meni je u zadatku od drugog razreda bilo da gledam drugi dnevnik RTS-a kako bih bio u toku sa društveno-političkom situacijom u zemlji, regionu i u svetu. Ja sam imao zadatak, u 7:15 je bio crtani film, u 7:30 je, pola 8 je počinjao dnevnik. Ti si morao da gledaš dnevnik? To je neka vrsta nasilja. Učitelj naredio da se gleda dnevnik. Jer ja moram da budem u toku sa time šta se dešava u zemlji, u regionu i... Koji si razred bio? Drugi. I sad kako, znači to je 8 godina. A posebno je morao indirekt da se gleda. I kako, znači 8 godina i kako si ti sad razumeo te vesti? Jer on to posle prepričao, objasnio kako dete od 8 godina treba to da razume ili ko je kako shvatio i šta je shvatio? Kako kojeg dana i kako koje nedelje. Ako bi Zvezda pobeđivala, onda je sve okej, ako Zvezda ne bi pobeđivala, onda ne bi bilo sve okej. Ali, dakle... Znači, indirekt je bio... Indirekt je takođe bio obavezna TV lektira. I sad, ovo što ti kažeš da ti nemaš zapravo gde da... na koji portal ili na koju emisiju da uputiš svoje dete je vrlo važna stvar. Mi živimo u svetu koji su pretrpale informacije, ili možda preciznije u svetu koje pretrpavaju interpretacije informacija, gde je zapravo do informacije skoro pa i nemoguće doći. Na manje od 1.500 kilometara vazdušno dešavaju se dva velika vojna sukoba. A mi govorimo o tome zapravo da je najvažnije da naslov na portalu bude dovoljno velika prevara da ja kliknem.
i da se ja upecam i to se zove bait. Znači, oni čak i ne kriju da oni mene pecaju, odnosno šta sam ja. Ja sam posetilac, ja sam somče koje treba da da bome na vaše senzacionalno kliknem. I za senzacionalno... A šta se događa? Uglavnom klikćemo na to. Pa, zapravo... Znači, koliko god ti znaš šta je to, ali odeš i klikneš. Pa ljudi smo, ali polako postajem sve disciplinovaniji. Da. I to se trenira, verovatno. Naravno. I zaista više šokantno. Pa da li je moguće da se na ovom svetu ne dešavaju stvari koje nisu senzacionalne, šokantne i ne znam ni ja kakve sve već, ne, pa izgleda da nisu bitne. All caps lock, bold, evo slika, evo ton, evo sve. Čemu? Dakle, mi smo pretrpani nekim vrstama interpretacije informacija u koje mi sad treba da verujemo i da zapravo budemo lišeni on nulte tačke, samog izvora informacije. Jer jednu stvar, imaš kenoa, stilske vežbe, jednu jedinu najjednostavniju stvar ti možeš da interpretiraš na nepoznati broj načina. Keno je sam dao samo 70-ak ili tako nešto, ne mogu da se setim sad. Ali znači, mi živimo u vremenu interpretacije informacije. Mi do same informacije ne možemo da dođemo. Da. Pomenuo si kenoa, evo možda je moment da se opet sad vratimo u prošlosti, da te pitam sad, znači, odrastanje i te neke prve knjige. Kako je to išlo? Pa prva knjiga koju se sećam, to je Čarboj Samarčić, Vanča Nikolajskog, i to se sećam kao jedno vrlo nerado sećanje. To je bila za mene ogromna knjiga koja je imala 180 strana. Ja to nisam mogao da pročitam, pa sam onda na teži način shvatio da ću ja to ipak pročitati. To je bila neka divna priča. Šta znači teži način? To znači... Ima sine da čitaš? To je takozvana spoljašnja obrada bila prvo, a zarad unutrašnjeg mira. I to je neka vrlo interesantna pričica koja se dešava negde na granici Makedonije, nemam pojma, u kojem u Samaru partizanka kurirka prenosi tajne poruke s jedne planine na drugu planinu. To je potpuno fenomenalna stvar. Danas to možemo da gledamo i kao naučnu fantastiku. Zapravo tako je počelo čitalačko iskustvo. A onda, kako smo došli negde u tu srednju školu koja je za nas bilo vrlo važno formativno mesto i vrlo važno... To beše gimnazija, da li je to matematička gimnazija ili jezička? Kako se to... Ja sam bio na prirodno-matematičkom smeru, postojao je i društveno-jezički smer. To je bio jedan zaista vrlo važan formativan prostor i jedan... Često ta gimnazija negde najvažnija u formiranju pojedinca, u to vreme bilo, mislim da i sada tako. Jeste i sada. Srednja škola je mesto na kojem se dešavaju vrlo važni procesi. Vrlo važni procesi individualno i kolektivno i dolazi se do tačke preloma u sazrevanju i izbora šta je ono što ja zapravo zaista volim, šta je ono što je... Ko sam ja zapravo šta volim. Ko sam ja, šta je stvar mode, koje su to konformističke stvari na koje ću morati da pristanem da bih bio prihvaćen, a šta je to što ja zaista volim. I onda je nama bilo vrlo lako da neke stvari prihvatimo kao svoje. Između ostaloga, ako si želeo da pripadaš tom društvu i da razgovaraš sa tim ljudima i da sa tim finim curama provodiš neko vreme, pa ti nisi mogao nepismen tamo. Jel da? Znači, moralo se šteklira da se pismen. Pa, moralo je vrlo jasno da se čekira jesi li ti to čito ili nisi ti to čito. Dakle, od Stepskog Vuka preko Majstora i Margarite, slike Dorijana Greja, a Markesa,
Markesa što obožavam. Znači, prosto postojala čitava jedna lektira, paralelno sa školskom lektirom, koju smo... To je važno naglasiti, znači to je bilo paralelno sa školskom lektirom, nešto što nisi lektirom. morao, ali Ne. što je ekipa oko tebe čitala, gde ste se vi oko iste teme, pričali ste o tim knjigama, pretpostavljam zajedno, to je ono što... I pričalo se o knjigama i onda... Da, pričalo se o knjigama, to je jako zanimljivo. Strašno je bilo biti glup u društvu. Da. Pa strašno je bilo biti glup i ne znati o čemu ovi ljudi pričaju. Meni bi danas bilo nepojmljivo da ja sad u takvom nekom društvu sedem sa strane i kao ćutim i da nemam šta da kažem. Dakle, mi smo na neki način vodili računa jedni o drugima i o kulturnom razvitku zajedničkom kroz eto to. Ajde da, to sad kao nije book club u klasičnom smislu kao što danas postoji. Ali na jedan neformalni način jeste. Na jedan neformalni način jeste, ali to nije sad kao na današnji način što bi bilo, kad je to bilo pre 3 dana, 4, izašao je Novi Tabašević, hajmo svi da čitamo novu Vladinu knjigu, pa da posle tome razgovaramo. Ovo je bilo prvo dijahnonijski, neki su do neke knjige dolazili pre, neki kasnije i tako dalje, ali niko od nas nije čekao 4. razred da dođe u kontakt s Dostojevskim. Dakle, niko znači, nije... to se dešavalo ranije? To je moralo da se desi ranije jednostavno. Meni je jako drago što i danas postoje deca koja su veoma zainteresovana za ono što knjige imaju da im kažu. I uvek mi imponuju mi ljudi koji su u stanju i koji imaju dovoljno samosvesti i razumevanja za važnost toga da svoje lično vreme posvete i investiraju u tu decu. Kod mene u školi postoji čitalački klub kojeg čine 15-20 dece i 2 sjajna nastavnika. Oni čitaju neku knjigu sad su čitali neku knjigu za 7. i 8. razred, neka dečja knjiga koju ja stvarno ne bih imao šta da kažem, ali to je deo proširene lektire i oni, dakle, imaju vremena za tu decu koja iskazuju volju i koja iskazuju želju, kapacitet, jer je najlakše detetu reći nemam kad. Najlakše je detetu reći, nemam ti ja kad za to, ili ajde sledeće ćemo nedelje, pri čemu je to jasno da to neće biti ni sledeće. I daješ mu model ponašanja, znači i on neće imati vrlo brzo, neće imati kad, za bilo šta drugo. Tako je. Jer to čuje. Tako je. Mi ponekad nismo svesni koliko mladi ljudi preuzimaju modele ponašanja starih od sebi, to ne moraju da budu njihovi idoli. Kao što često u književnosti važi ona show, don't tell. Pokaži, nemoj da pričaš o tome, nego budi primjer. To je ona, kako se zove, stara američka those who can't teach. Oni koji ne mogu da pišu, oni predaju o tome. To me je strašno nerviralo. Ta nadobudnost da oni koji nisu sposobni da pišu, oni završe kao nastavnici. Kad je naša literatura u pitanju, to generalno nije tačna pretpostavka, jer je većina naših pisaca zapravo bila ili nastavnici, ili profesori, ili fakultetski profesori. Dakle, to za nas ne važi, ali imaju Ameri to. Ko to ne ume, on to predaje. I onda mi modele koje deci pokazujemo, oni će te modele da usvoje. I što mi budemo afirmativniji, to će, i što budemo njima bolje i lepše modele pokazivali, mi ćemo bolje i kulturno osvešćenije i spretnije i pametnije generacije da dobijamo. Jer svaka zemlja koja je među našim zemljama idolima, mi idole menjamo stalno, čas su nam idoli Nemci, čas su nam idoli Skandinavci, čas su nam idoli,
za sve je jednako i za sve je jednako važno. Kad se podvuče, svi su oni iz društvenih kriza, iz ekonomskih kriza izlazili kroz obrazovanje. Kroz ulaganje u obrazovanje. Drugi put ne postoji. I to je užasno važno da se razume da je to praktično jedini put. Drugi put. Znači nema ništa van toga. Drugi put ne postoji. Znači obrazovanje, ulaganje u obrazovanje i svest o tome da je to značajno. To je ono što izraste na mnogo nivoa. Kaže da objasnim. Mi kad pomislimo na nemačku privredu, mi potpuno normalno i razumno pomislimo na Mercedes, na BMW, na Siemens, na sve te ogromne fabrike, korporacije, konglomerati i tako dalje. Više od 70% nemačkog izvoza je takozvani know-how. Dakle, sve te tramvaje, avion, sve to što oni proizvedu, dva puta nadilazi izvoz znanja. Mi prvo moramo da dođemo do znanja, da ovladamo njim, da ga razvijemo, da ga unapredimo i da ga onda reeksportujemo. Znači, drugi način ne postoji. Divno je to sve, i što se otvaraju fabrike, i što se posvećuje pažnja industriji i ovome i onome. To je sve nešto što je prirodni put, to je jasno. Ali ono gde ćemo da zapnemo, nažalost, ako se ne budemo podhitno tome posvetili, jeste to da je ovo svet znanja i da je ovo svet u kojem bilo ono formalno ili neformalno znanje, ono što vlada i što je instrument čime se vlada. Ja sam mnogo puta sa đacima dolazio u situaciju da se razjašnjavamo oko toga da li Bill Gates ima diplomu ili nema. Kad dođe dete i kaže ti šta će meni diploma, Bill Gates je nikad nije imao. Rekao, to je tačno, rekao da je Bill Gates nije imao. Imam dva pitanja. Prvo pitanje, misliš da je Bill Gates glup čovjek, to je prvo, i drugo, misliš da Bill Gates nije ovladao svime što je u vezi sa računarima i sa programima do toga trenutka poznatim, da bi mogao da unapredi. Pa kaže, morao je da zna. Rekao, to je ono, znači, to formalno u tom momentu vjerojatno nije ni mogao da stekne se. Te stvari razvijaju brže nego što to bilo koje obrazovanje može da isprati. Obradio si jako veliku stvar, objasnio si detetu nešto što je postalo opšte mesto i kao ne on školu, šta će meni, idemo dalje. Ali to što on nema školu, to ne znači da on nije učio i da nije sedeo i da nije čitao i da nije morao da nauči sve što je moglo da se nauči o računarstvu, o programiranju, da bi taj segment mogao da unapredi. Znači, nije sedeo negde... Opet se vraćamo na temu neformalnog obrazovanja i značaja neformalnog obrazovanja. Neformalno obrazovanje je vrlo važno obrazovanje i ni to nije novost. Mi o tome postojali su radnički univerziteti, postojali su razni prateći programi i razne prateće institucije koje su pružale u nekoliko neformalno ili potpuno neformalno obrazovanje iz različitih oblasti. Mi danas imamo škole programiranja, dakle, postoje opcije poluinstitucionalizovane ili opcije koje su potpuno van institucija za to naše neformalno obrazovanje. Ali to neformalno obrazovanje više nije ni stvar da li ulazim u ovu zgradu ili onu zgradu. Više je stvar moje dobre volje i želim li ja to i hoću li ja to da radim ili time da se bavim i da se na tom polju usavršavam. I opet je stvar ličnog izbora. Tako je, to je stvar ličnog izbora. Recimo, ja sam završio srpski, bio sam administrator sajta prve ekonomske škole i stari sajt koji je ove godine zamenjen, škole kraj 51. ja sam napravio. Me to interesovalo u tom momentu i time sam se bavio i to sam radio na najbolji način na koji sam ja umeo. To treba da bude, znaš ono vest, profesor književnosti i direktor napravio sajt. Napravio sajt. I da to bude video, znaš, u opisu. Evo ga vidio, aj klikni sad. Ali, znači, mene je to u tom trenutku jako interesovalo kako se to radi. I onda
Znaš, dođeš na tu WordPress platformu i probaš sve one stvari 1000 puta i negde nešto upali na kraju i da zapamtiš kako to ide. I dakle, imaš svoj WordPress, tako sajt gde ti pišeš i ljudi mogu da pročitaju tekstove, sad malo te izreklamiramo. Dobro, ali imaš načine, dakle, danas bar imaš milion načina da unaprediš sebe, da saznaš više, da literatura je dostupnija nego ikada ranije, podaci su dostupniji nego ikada ranije, naravno ako ih razaznamo u masi interpretaciju. Jer primjera radi, ja pre 20 godina ti i ja da smo došli do 2 različita podatka o datumu rođenja nekog pisca, mi bismo morali da ustanemo odavde, da odemo do biblioteke u Vršcu, da pitamo jel postoji neka knjiga, da uporedimo bar 3-4 različita. Prijateljima kažemo izgooglaj i on ga izgooglaj i javi. Samo vidi gde je to. Ili gde je rođen. Znači, danas je, dakle, ta neka rudimentarna informacija ipak dostupnija i tebi, i meni, i svima onima koji su. I uz sve to dolazi more stvari kojima možemo da ovladamo, a da nemamo formalnu diplomu, formalni papir u vezi sa tim. I ono što smo, naše generacije su negde razumele da je to imperativ. I negde smo među prvim tim nekim generacijama, jel te, mi iz 70-ih koji su dobro shvatili poruku sveta. A poruka sveta je bila da se obrazovanje ne završava, da se ono stalno nadograđuje i da ono ne samo u profesionalnom smislu i u profesionalnom prostoru, nego se ono mora da se širi na druge oblasti života i delovanja. I na taj način ti dođeš do toga da imaš čoveka koji zna ovo i još je stručnjak za digitalni marketing. Dakle, tako se do toga došlo. Već mlađi ljudi od nas, dinosaurusa iz davnih 70-ih, oni to već mnogo bolje razumeju. Ti si skoro pa milenijalac, ti si negde kraj 70-ih. Ja sam kraj 70-ih, ali dobro, tu sam. Malo je falilo. Pardon. Dakle, ovi mlađi od nas, naravno, su već u mnogo ranijim godinama shvatili da je situacija takva. I to je jako dobra stvar, jer mi na taj način dobijamo ljude širih, pa i najširih shvatanja, razumevanja i sposobnosti. To je ono što je važno za svako društvo. Važno, ne i najvažnije. Najvažnije je da se svako društvo opismeni prvo u doslovnom smislu te reči, a onda i funkcionalno da se opismeni. Kad se te dve stvari završe, onda možemo da imamo to poletanje i da idemo dalje sa tom idejom o obrazovanju i o ulaganju u obrazovanje. Drugi put, kao što rekao smo, ne postoji, to je jedini pravac i jedino mesto oko kojega ćemo da se, ja verujem, složimo, a to je da sve ono što je moguće i sve ono što trenutno imamo moramo da uložimo u obrazovanje mladih i u njihovo vaspitanje. Sad opet da se vratimo u vreme, pomenuo se znači Kruševačku gimnaziju, ove knjige koje ste čitali, kako bi postali deo kako biste pripadali nekom društvu, nekoj generaciji i tako dalje. Sada, šta je tu još bilo? Znači, pre nego što upisuješ književnost u Beogradu, negde sam pročitao ili sam slušao neko tvoje gostovanje gde si ti otprilike rekao da je moglo da se studira književnost u Kruševcu, da ne bi izlazio iz tog grada, je li tako? Da je to moglo da se studira u Kruševcu, ja ne bi ni učio. Koliko je Kruševac Čičevac? 24-5 km. Na putu ka Beogradu, mitsko mesto Čičevac.
I to je, mislim tačno da je to postojala varijanta da se to studira u Kruševcu, ja verovatno nikad iz Kruševca ne bi izašao. To znači da sam, bez obzira na to što, eto, u Kruševcu ne živim 25 godina, sve vreme ostao Kruševljanin i sve vreme ostao, jel te, reprezent tog podneblja u svemu onome što je dobro što to podneblje ima i u onome što nije tako dobro. Šta se sad događa u toj gimnaziji koji, kad ti kažeš, koji je to moment kad ti kažeš da li je bio neki moment dan ili ne znam šta, li je to dolazilo postepeno kad ti kažeš, ok, mladene, idemo, studiramo književnost i time ću da se bavimo budući? To je bio proces. To je bio proces i odmah sam znao da neće biti ništa iz polja prirodnih nauka, bez obzira što sam bio na prirodno-matematičkom smeru. Bio je samo izbor gde ću i šta ću. I negde u 4. razredu se pojavio. Dobili smo novog profesora koji je tek stigao sa fakulteta i koji je u jednom vrlo zahtevnom planu i programu za 4. razred, koji je do dana današnjeg ostao vrlo zahtevan i vrlo obiman i dosta težak. Taj se mladi čovek u tom trenutku, Dragoslav Đorđević, vrlo dobro snašao sa svim tim izuzetno važnim delima domaće i svetske književnosti i ja sam negde bio u tom pravcu da ću ja nešto u vezi sa književnošću da studiram. Na kraju to, eto, završio sam na grupi za srpski jezik i književnost i mada nisam sklon ponavljanju prethodnih grešaka, da mogu, ja bih ponovo to pisao. Eto, došli smo do toga da ta grupa... Kako biš ono, kada bismo birali da nešto ne uradimo, verovatno bismo isto ponovo iste greške napravili. Tako je. Kad bismo birali. Neko ko volimo svoje greške. Volimo svoje greške. Ja kažem, znači, ako to nije moja, to je pozajmljena mudrost. Ako hoćeš da nešto bude neurađeno, formiraj komisiju. Ja bih danas ponovo, bez jednog trenutka oklevanja, upisao filološki i srpski jezik i književnost. Tad je nas na tim grupama srbistike bilo preko 300. To je 98. godina. Preko 300 nas studenta je upisalo te 4 grupe srbistike. Ja mislim da i danas nema ni 100. Da li ti dolaziš na taj fakultet kao strastveni čitalac sa nekom dobrom bazom od ranije, onoga što je pročitano, ili već si negde pisac u povoju, da li već nešto tada pišeš, ne objavljaš to, do toga dolazimo kasnije. Da li si pisao tada nešto? Svi mi na filološki fakultet dođemo kao strasni čitaoci i ljudi kojima tek na filološkom fakultetu objasne koliko tek treba da uče i tek treba da znaju. Dakle, taj fakultet je jedna ozbiljna škola gde na samom početku ti budu predstavljene informacije o tome dokle si stigao, ma koliko ti da misliš da si daleko stigao, oni te vrlo lepo na samom početku ispakuju na mesto gde si. Dakle, i to je važna stvar i ko to pregrmi njemu, onda posle toga to sve mnogo lakše. Pisao sam kratku formu i time se nekako bavio i to i tamo makla mi se i poneka osrednja pesma i šta ja znam, neke drame pokušavao da spojim, ali to nekako... Koji su to bili uzori tada? Trudio si se da ličiš na nekoga što si, pretpostavljam, pročitao, dakle da... Vjerojatno su ti neki autori iz tog vremena uticali na ono što si pisao tada. I da i ne. Mnogo je uticala rock poezija na mene u tom periodu. I mnogo su u tom periodu na mene filmovi na neki uticali. Naravno, filmovi koje do dana današnjeg znamo na pamet. Moja generacija, tvoja generacija. Dakle, mi smo kroz te neke, šta ja znam, da ne idem predaleko i da ne kažem nešto nepotrebno i posebno ne nešto glupo, ali slobodno nećemo da isečemo ništa. Opšte mesto je negde u tom periodu Johnny Štulić i to sve kako on to umeo sve da kaže i šta ja znam. Dakle, nekako tu na sve nas
iz tih godina, boga mi, dobro nas je on izudarao, i ne misleći pritom ništa loše, zadržao nas koju godinu na tom mestu i u tom položaju, ali tu je uz njega bilo još nekoliko tih autora, nije on bio ni sam, niti jedini. I onda tu negde uz te i takve uzore, uz filmove koje dan danas znam napamet. Koji su to filmovi bili? Eto, da preporučiš mlađim generacijama. Pa, kako se zove, mi smo film Mi nismo anđeli, ja znam napamet. I Crni bombarder, Kako je propao rock and roll. Dakle, tu negde na prelomu 94. 95. To je pre, malo pre. Tu na prelomu 89. do 92. treće godine snimani su sjajni filmovi. Bulevar revolucije, odličan film iz tog perioda. Znači, tu je serija Otvorena vrata, koja je na sve nas ostavila izuzetan utisak. Dakle, to su bili neki vapaji tih generacija da ostanu u toku sa svetom, u trenucima kad je taj svet zapravo insistirao na tome da mi ostanemo u jednoj zatvorenoj situaciji, u jednom loncu. U tom periodu su prethodile neke 80. gde je pa čak i ranije gde je stvorena baza za to. Znači, nije to odjednom se desilo. Znači, bilo je vreme koje je podržalo sve ono što će doći kasnije. Tako da u tom loncu mi nismo bili tako je bačeni ni od kuda, nego to je ima svoje okruženje imalo svoju istoriju. Ima svoju i tekako bolnu i tešku istoriju, sve to, ali imamo i to da, recimo, mi kao đaci drugog, trećeg grada srednje škole smo mislili da nikad nećemo da vidimo ni Segedin, a ne Budimpeštu, jer tebe 3 ili 4 godine uzastopce sa televizije bombarduju jednom informacijom da si ti pod sankcijama i da ti ne možeš ovo, ne možeš ono. Dakle, u to doba je bio ozbiljan problem i sa protokom informacije i šta ja znam. Mi smo sa nekim malim zaostatkom, doduše, zahvaljujući određenim kanalima, dolazili do toga, ali mi smo nekako uspevali da slušamo savremenu muziku i da ispratimo to što se dešava na zapadu. Ali ti filmovi, ta čitava scena 90. godine, vapaj tih generacija da ostanu u kontaktu sa mladim svetom koji raste u drugom delu sveta, u drugom delu Evrope. Ja to danas tako posmatram. Takva je i literatura, takva je i književnost mladih ljudi tog doba. Znači, to je bila istinska potreba da mi ne ostanemo iza nekog zida koji će da služi zato da ta civilizovana visokokulturna Evropa ima gde da baci otpad. I mi smo sve vreme zapravo kao mladi ljudi, kao ljudi željni iskustva, željni putovanja, željni da vidimo, zapravo u tom pravcu radili i čitavo sve to što se dešavalo u umetnosti mladih ljudi tu tokom 90. godina jeste jedan ljudski pokušaj da se ne zaostane ponovo. Da ne ostanemo ponovo na margini, da ne ostanemo ponovo iza neke zavese, iza nekog zida, da ne završimo negde na nekom mestu koje nama ne pripada. Uza sve ono što si ti rekao da mi idemo... Možda imala tu najveću potrebu za tim čuvari vatre, da tako kažem. Neka generacija koja je imala negde zadatak i sad mi smo ti koji to treba da odbrane. Da li smo uspeli u tome, nisam baš siguran. Ali tada smo verovali da možemo. Pogotovo tih godina. Dobar deo nas. Mi smo mnogo toga verovali. Da. I na taj način ja verujem da vernike više teško da će da bude. Svaka revolucija, tamo kako kažu ovi pametniji od nas, jede svoju decu. I kad je konačno došao taj očekivani pad Miloševića,
Prvo su sklonjeni oni na čijima leđima je to sve rađeno i na čijim leđima je to završeno. Govorimo o padu Slobodana Miloševića. Kada smo govorili o tom vremenu i tom boraku, znači ti si na fakultetu bio od koje do koje? 98. do 2004. Dobro, da. Znači je sad u tom periodu, tim turbulentnim vremenima, gde ti vidiš, završit ćeš fakultet, gde ti vidiš sebe? Da li ti vidiš sebe kao pisca nakon tog fakulteta, da li vidiš kao profesora srpskog jezika? Kao profesora. Kao profesora. Znači nisi zamišljao sebe kao pisca. Pa, ne, nisam. Možda smo mi više skloni tome koji nismo završili književnost da razmišljamo o sebi kao piscima. Ja generalno imam problem sa terminom pisac. Da. Znači, definiši ga. Jednom sam, možda smo i ranije o tome razgovarali, za mene je pisac stvarno teška, velika i vrlo važna i jaka. Jaka reč. U smislu, sad ja tu ne demonstriram, ne znam nekakvu skromnost i šta ti ja znam, ali ja kad uz Jandrića, uz Selimovića, uz Crnjanskog, uz Pekića, uz njih ide ime pisac. I ja nekako uvijek izbjegavam da sebe doživljavam tako, jer to nije sad stvarno ni lažna skromnost niti bilo čega drugog, nego moja je želja da jednoga trenutka postanem pisac. Da bih to postao, morat ću da uradim bar nešto što su ovi uradili, a hoću li u tome uspjeti, ne znam. Zbog toga sam usvojio ovaj zapadni termin koji je vrlo zgodan za to, autor. On ne znači ništa, a znači sve. Idealan je. Vrlo je onako neutralan i može da se... Ima nečeg stvaralačkog u njemu. Znači, sažima nešto, neko kreativno stvaralačko. Ima nešto tu da on ponudi kreativno, da bome da je to autor. S jedne strane, s druge strane, može da pokrije vrlo širok jedan, kako se zove, dijapazon svega onoga što se danas radi. I onda, taj mi je termin generalno zgodan. Znači, ja nikad nisam razmišljao u pravcu da ću možda je story maker dobar. Story maker je dobra odličan. Definicija. Meni se sviđa jako. Ali, znači, nisam nikad razmišljao da ću sad da završim tome, da budem... Ovo je potpuno slučajno, sad si rekao da se to sviđa. Nismo se dogovarali o tome. Znam, naravno da se sviđa. Ali sviđa mi se. Možda ću i da ga upotrebim. Nikad nisam razmišljao o tome. Znači, neko ko pravi priču. Da li si vidio sebe kao nekoga ko pravi priču? Ne. I to mi je bilo vrlo daleko i mislim da je taj prostor rezerviran za neke druge ljude. I trebalo mi je mnogo vremena. Da li treba se razbiti taj stereotip da to pripada nekome drugome, da je za to potrebno, naravno da jeste u dobroj meri i znanja i veštine i rada na sebi, ali kako to sada opet ne napraviti tabu od toga? Ne, naravno da ne treba napraviti tabu od toga, to je stvar intimna i pitanje momenta i pitanje trenutka spremnosti, i to je ono čuveno pitanje koje postaviš đacima na drugom predavanju u srednjoj školi. Napisao si najbolji roman na svetu, stavio si ga u treću fioku. Da li si ti autor umetničkog dela? Nisi. Zato što pretpostavka umetničkog dela jeste da ono bude predstavljeno javno i da bude izloženo kritici, razumevanju, nerazumevanju, afirmaciji ili ni podaštavanju, što bi rekli. Onda čovjek stvarno mora da prevaziđe mnogo nekih svojih strahova da bi uopšte došao do toga da bude objavljeni autor. Doduše, vreme u kojem mi živimo i u kojem ponešto i stvaramo nam daje svedočanstvo da to danas i nije tako teško i da to možeš kako god ti padne na pamet. Ali ako imaš malo skrupula, dobro razmisliš pre nego što ćeš da se javiš. Da uđeš u taj svet, da počneš time da se baviš i pritom ne postoji način da sondiraš to koliko si dobar ili nisi. Nego jednostavno
to je bazen u koji moraš da skočiš, bez obzira na to kolika je temperatura vode. Može da se desi da je sve ok, da će sve da bude ok, a može da se desi da će da se smrzneš. Znači, i onda je meni stvarno dosta vremena trebalo, ja sam prvu knjigu 2013. Objavio 34 godine, sam tad imao. Nisam ja Nisi žurio sa Nisam žurio. To je interesantno. Mnogi požure, pa to ne bude dovoljno dobro, pa se posle kaju ili se ne kaju, ali ti zaista nisi žurio sa tim. Nisam žurio. Prva knjiga je Ramovi za pogrešne slike. Jeste. To je često ono kada pročitam neki naslov, pa znaš ono kad kažemo, kako se ja nisam setio, fenomenalan naslov. Ali i dobrim delom u tom romanu ti pričaš, govoriš o Kruševcu, govoriš o tvojom odrastanju, o srednjoj školi, o studijima i tako dalje. Ima tu nečeg onako Holden Caulfieldskog, što bi se reklo. Ima. To je što je Sonja, moja koleginica, rekla, između ostalog i Bildungsroman ili pokušaj razgovora sa Bildungsromanom, gde taj junak koji jeste u ja formi, nisam ja. I to je jako teško nekad razlučiti ljudima da to što... Ali taj junak je negde presek generacije. I njemu se dešavaju stvari koje su se dešavale ljudima iz tog perioda, što ne znači da nema autobiografske momente, ali stvarno bi bilo pogrešno misliti da je nekome moguće da se sve to desi. Prosto nije moguće. Ali, dakle, krenuo sam negde odatle i negde je ideja bila da to je, dakle, govorimo o godini 2013. A to je, recimo, pisano 2-3 godine pre toga, da, kad govorimo o 90. godinama i 90. godine po pravilu imaju negativan predznak o čemu god da je reč. Potpuno zaboravljajući pritom da su i tokom tih 90. godina neki ljudi morali da rastu, da sazrevaju, da postaju pametni, da postaju tupavi, da postaju glupi, da prave greške, da su njima te 90. godine, šta god bilo i kako god bilo, jedan sjajan period u životu. I to je ono što sam... Svakako je jedna ozbiljna lekcija za mnoge. Jedna sjajna lekcija. Znaš, ono kao, mi danas gledamo taj bivšu SFRJ kao neki idealizovani raj, ali ni ta SFRJ je bila jednaka svima. Mi smo to malo potisli, malo smo to zaboravili, malo smo to... Ali ono što jeste sigurno, oni koji se te zemlje države sećaju sa ljubavlju su bili jako mladi kad je ta zemlja postojala i onda u tom vremenu su oni odrastali i njima je to vreme vrlo važno, vrlo bitno i oni ga vole kako god da je bilo. Tako da, ja nisam želeo da upadnem u zamku da glorifikujem te godine, ali sam morao da uložim jednu primetbu na opšte gledanje, jer ako se to gleda, pa i danas postoje vrlo jednostavna tumačenja toga, tu ispade da se ništa nije desilo vredno pomena i važno i lepo, a neke su stvari morale da teku, neki su ljudi morali da rastu, znači, bez obzira na okruženje, morali su da protestuju, morali su da budu protiv, morali su da, su i želeli i imali unutrašnji imperativ, kad kažem, morali su da se nađu tu i da budu tu kada se dešavaju važne društvene promene i važne stvari u našem društvu. I onda taj roman je zapravo bio razgovor sa svim tim jednostranim interpretacijama, sa svim tim jednostranim mišljenjima i sa celom idejom da se, ako je to moguće, to je čak bilo i, da se to zaboravi. Ajde da to nije bilo. Čekajte, ljudi, kako to nije bilo? Pa bilo je. Ne možemo da precrtamo neke stvari. Ali je bilo i ovo. Dakle, ajde sad da ne preterujemo, bilo je mnogo zla 90-ih, ne može se izmeriti, verovatno. Dva zla su jednako zla i ne mogu da se upoređuju jedno sa drugim. Zlo je zlo. Bilo mnogo zla, ali neki ljudi su morali da rastu u tom vremenu i da donose odluke u tom vremenu i nije im bilo lako
I morali su da se zabavljaju u to vreme i da nađu načina da se zabave i da nađu načina da se zabave kao neki vršnjaci na zapadu ili istoku, nije važno, ali sve je to moralo da bude. Tako da, eto, ja tu sam imao primetbu, što se kaže, na ta jednostrana tumačenja, kao da je to, jel te, mračni srednji vek, ajmo da mi to preskočimo. Da li si, što se tiče romana Ramovi za pogrešne slike, da li si imao neki moment, trenutak, neku scenu odakle počeo roman ili neku ideju širu pa se to granalo ka različitim događajima, likovima i tako dalje? Da li se setiš obično, pričamo o sebi, nekad je to neki moment, neka scena, neka tačka, neki dijalog, možda deo dijaloga ili neki događaj odakle se posle grana nešto drugo i postaje nešto veće. Ja sam tu imao ja sam stigao otprilike do polovine, pa sam pravio dužu pauzu oko dovršetka romana, pa nisam bio siguran da li je to uopšte trebalo da se završava ili ne, da li je trebalo tako da se završava. I dan danas imam neke dileme u vezi sa tim romanom, ali postoji nekoliko tačaka koje su meni bile ugaone u tom romanu i bilo mi je stalo da te tačke budu raspoređene i da sve uđu u taj roman. To je roman o odrastanju, to je roman o ljubavi, to je roman o ludačkim poduhvatima koje mladi ljudi smeju i mogu da preuzmu. Da li misliš da takav roman možda se napiše u kasnim godinama ili se takvi romani pišu kad si mlad? Taj roman može da se napiše bilo kad. Je tako? Taj roman može da se napiše bilo kad. Da, često se kaže da roman koji se bavi temom mladih ljudi najbolje piše mlad autor, koji nema ovo iskustvo kasnije koje će doći, koje može da utiče na drugačije interpretacije onoga što se ranije desilo. Moguće da je tako, ali mi kad posvađamo se mi sa tom ih formom, sa ja formom i ljudi pomisle da su tu zaista i nije ni retko, nije ni tu baš ni slučajno, mnogi ljudi misle i veruju da imaju život vredan romana. Svaki život jeste vredan romana. Samo je vrlo važno na koji će način taj roman da bude napisan. Znači, svaki život jeste vredan romana, samo je važan način kako će to da bude rešeno. I to nije baš tako jednostavno. Imam neku super priču, moraš da ispričat ću ti, pa napiši ti to i ti si pisac, to će biti super. Da, i to ide super, ali to ne ide baš tako. I onda mladi autori, mladi ljudi umeju vrlo, sad ne mogu da kažem ni da umeju, ni da je vrlo često, ali desi se da upadnu u zamku ja forme, i da ispišu svoj životopis do te tačke u životu i da misle da je to pesma nad pesmama. To može da bude, a ne mora nužno da se desi. Ja sam striktno morao o tome da vodim računa i ne morao, nego želao da vodim računa o tome čisto sa književno-teorijske strane kao čovek koji to nešto i čitao o tome, da taj moj ja junak bude jedan zbir junaka koji će da zbir ljudi koji su živeli u tom i to bude jedno poznaje se da kolektivno iskustvo. Da pitam, da li misliš da bi pisao da nisi završio studije književnosti? Mislim da ne bih. Ili bi se možda čak lakše odlučio? Mislim da ne bih. Misliš da ne bi? Aha. Mislim da ne bih. Zato što u ovome što sam do sad pisao i kad god pišem, ja zapravo, to sam u posljednje vreme razmišljao, u posljednje vreme došao do tog zaključka da ja u stvari sve vreme razgovaram sa literaturom koju sam pročitao,
sa svetom koji me okružuje, da ja kroz pisanje vodim razgovor sa onim što sam čitao, sa piscima koje volim, sa piscima koje ne volim, koji mi nisu odgovarali. Ja sve vreme vodim razgovor sa arhitektama i sa zgradama. Dakle, sve ono što ulazi u roman jeste plod jednog razgovora sa literaturom, pre svega, pa onda i sa sredinom. I ja ne bežim od toga da iskoristim književnu referencu ili neku reminiscenciju. Meni to, ja volim to. Zašto? Zato što nikad ne pretpostavljam prosečnog čitaoca, nego pretpostavljam svakog čitaoca. I kad to čovek uzme, onda mora da ima fabulu koja će da ide iz tačke A u tačku B kroz tačke A1, A2, A3, A4, A5, A6, A99. I da taj čitalac koji želi od tebe fabulu, dobije fabulu. Jer se desilo to i to, pa se desilo to i to, uzročno, posledično, izvolite, kauzalno, izvolite, bio početak, bio, jer bio kraj, bio. Lepo. Sviđati se, ne sviđati se, ok, ali to postoji. Onda postoji drugi sloj. Ostavljaš mrvice za ljude koji imaju nešto literarnog iskustva i nešto literarne rutine, koji će da prepoznaju neku reminiscenciju, koji će da prepoznaju neki postupak književni ili neki postupak junaka. Dakle, ja nastojim da Znači nešto se nalazi u tekstu što je možda sakriveno i ne vidi se, ne vidi svako, ali postoji... Tako je. Dakle, pretpostavljam svakog čitaoca, pretpostavljam i čitaoca koji je profesor književnosti i koji će da kaže, greške su sledeće, 2 tačke. U romanu ramovi za pogrešne slike. Imaš ih formu u svim glavama, izuzev jedne glave. Šta si ti, čoveče, tu mislio? I ti staneš i pogledaš. Op, tačno je, imam, sad ne znam dačno koliko, imaš recimo 12 poglavlja, 11 poglavlja iz forme, 1 poglavlje u 3. licu. To je toliko očigledan kiks. Da. To je toliko očigledna greška. I nekad ne primetiš sam, treba ti nisam neko... primetio, nego ono je prošlo kroz uredničke ruke, ono je prošlo kroz sav lektorski rad, ono je prošlo kompletno poglavlje, koje je meni omaklo od 3. Odakle tu... Jednom si se prebacio u 3. lice, znači nisam mogu... potpuno zaboravivši kako se pisao. Kad mi je ukazano na to od jednog profesora književnosti, čoveče, šta si to radio? Ja rekao, do ovoga sekunda ja to nisam video. Dakle, ja pretpostavljam da ću dobijem i takvog čitaoca koji to doživljava na potpuno nekom drugom nivou i koji ima potpuno drugo očekivanje i od literature uopšte. I onda kad tako čovjek pristupi, onda sebi dao ozbiljan i veliki domaći zadatak. I u tom kontekstu jako je teško da se izdrži do kraja, da se negde ne sapletiš, da negde ne padneš na banalnu stvar kao što je, ako je roman, onda mora budu u istom licu. Ali eto, desi se i to, pa se ta lekcija nauči. Pa se ta lekcija nauči da roman mora da bude u jednom te istom licu od početka pa do kraja, bez obzira što ti malo eksperimentiš u svemu tome. Dobro, sad roman izlazi, što se tiče tadašnjih promocija, knjižnih večeri, gostovanja, prijema, kako ti se to činilo u to vreme? Dobro, taj roman je izašao u malom tiražu, da bome, i ako neko ima da mi proda, ja sam vrlo spreman da kupim taj roman, pošto ja mislim da imam jedan i da je taj Savi Šaran. Probaj na Kupindu, možda... Nema. Zbog malog tiraža, očito, mislim da je 300 primjeraka bio, to se raspodalo vrlo brzo. Dosta si poklanjao, verovatno. Nešto poklanjao, uglavnom ode to na brzo, mjeseca ili 2 meseca prošlo, to je otišlo kroz knjižaru Bijelić u centru grada, ovamo, onamo, dakle, ode to čas posla nešto. I on se brzo rasprodao. Ja, eto, tu od svih gradova u kojima sam držao promocije, meni nekako ta Kikinda uvek bila vrlo važno mesto iz razloga
koji su lični i prijateljski. Tamo radi Sloba Tomić, prijatelj, lokalni bibliotekar, i imao sam promociju tamo, imao sam promociju u Beogradu i negde nisam sebi tu polagao ništa mnogo da sam učinio važno u životu, ni danas baš nešto ne mislim da sam ja, ajde, da ne idemo tamo. Onda me otac rekao, tata si čitao, ti ona kaže, neću da čitam dok ne napišeš bar 2. Znači, sedi, piši, pa da vidimo da li si pisac. Sedi, piši, pa da vidimo da li si pisac. Pustite mene, to jedna knjiga, jednako ni jedna. Bukvalno je bilo tako. Jednako ni jedna. Aj ti, sinko, napiši još jednu, pa će tata da čita. I onda sledi pauza od 4 godine, 2017. izlazi Pa dobro, to je tek stvar koja se desila tako što... Dolaziš do Lagune, kako se to desilo? I lako i teško. Jer najteže izdati drugu knjigu, po tom mišljenju? Jeste. Druga knjiga je ozbiljan problem. Prvo, zato što sam si sebi postavio neke standarde, to je jedna stvar. Druga stvar, želiš da napraviš očigledan otklon odnosno na prvu knjigu, to je druga stvar. I treća stvar, imaš ne neku ambiciju, ali recimo da imaš želju da širi krug ljudi upozna sa time šta radiš. I u tom kontekstu ta knjiga je stajala više od godinu dana neizdata. Dakle, ona je napisana mnogo pre nego što je izdata. Ja mislim da ti znači pisao roman 4 godine, ali ne, ti si pisao kraće, ali je taj proces između... Mislim da više od godinu dana čekao na izdavanje. I onda moj dobri anđeo Aleksandra Orović, koja radi u Laguni, kaže, znam da si nešto piskarao, mi pošalji to da čitam, molim te, idem na letovanje. I ja njoj pošaljem mailom, rekao, evo ti čitucka, ali bukvalno je pošaljem da eto. I ona se vraća sa letovanja i kaže, ovo ti je super, kaže, ajde da vidimo da to tebi Laguna štampa. I ja rekao, ovo je stvar koja se ne dešava, ali ajde da uzmemo za početak. Vrlo brzo me tu povezuju sa urednikom u Laguni, vrlo brzo to sve nešto ide odjednom. Ništa se nije dešavalo i onda se sve odjednom sručilo. Sve. I ja ostanem, znači, u bukvalnom smislu se jednog jutra probudim kao Lagunin autor. I onda tu sad sve ide, to je potpuno drugi nivo, drugi svemir, drugo sve. Kako je sada to iskustvo novo? To iskustvo je s jedne strane divno, sa druge strane vrlo bolno i iznad svega potrebno. Nađeš se u mašini koja izbacuje knjigu dnevno i u mašini gde za tebe nema vremena, ne za tebe, nego ni za koga nema vremena. Oni su vrlo pravedni što se toga tiče. Nemaju favorite. Nego si ti tu negde prepušten manje više samom sebi da se ti tu boriš i laktaš. Što je opet ok, stvari nije do njih. Oni urade sve što su obećali uvek, dakle do poslednjeg slova. Oni su mi priredili divnu promociju u Skacu u Beogradu koja je bila i sjajno promovisana i sjajno posjećena. Dakle, sa te strane imam divne iskustva. Sa druge strane, sam shvatio šta to znači biti mali deo u velikom sistemu. Mali deo velikog sistema. I, ali čovjek, kad dođe tu, onda nema mnogo izbora. Mora da prihvati ta neka pravila igre i to je to. Da se nada da će da iz toga ispliva. Ja sam, dakle, imao mnogo nedoumica oko toga kako da ja sam promovišem
svoju knjigu, koji su to putevi, kome je to treba da se obratim, šta ja to treba uopšte da radim. Znači, mnogo je bilo nepoznanica. I Mnogo. ti kao mlad autor odjednom koji se našao u toj mašineriji, treba da reaguješ na neki način. I mislim da se nisam najbolje snašao, pošteno govoreći, u tom delu praktičnom, koji je sledio nakon izdavanja. Mislim da se nisam najbolje snašao. U kom smislu? U smislu promocije knjige nastupa tvojih? Nastupa mojih, mislim da se nisam dobro tu snašao, ali i svega toga sam ponešto naučio. Ispravio si to, pretpostavljam, sledećem knjigom. Pa bih ispravio da ta knjiga nije izašla nešto u neko nevreme pred koronu i tako to. Ali generalno sam zadovoljan, su ta Hipokratova deca opet vrlo jasan otklon u odnosu na sudbine plešu. Tako. Ali pre nego što pređemo na Hipokratovu decu, samo da jedna od stvari koji si ti govorio, da li sad u nekom tekstu, u nekoj emisiji, bilo je to da, i to je jako zanimljivo, da tvoji likovi dobrim delom ćute. To je nešto što je jako teško napisati. Znači, da likovi budu zanimljivi, da govoriš o nekoj svakodnevici koja je uvek aktuelna, ti se baviš vrlo često vrlo aktuelnim temama, brak, porodica, mladi ljudi, njihovi problemi u koji ulaze i tako dalje. I sad odjednom imaš likove koji zaista ti kad pogledaš ne pričaju mnogo. Imaš roman o njima. Kako se piše roman o ljudima koji ne govore mnogo i koji ćuti? Kako se predstavi neko ko ćuti? Naša je literatura došla u jednu vrstu eskapizma i već duže vreme je tu. U smislu da se dobar deo naše književne produkcije odnosi na davno prošla vremena, da se odnosi na istorijski poznate junake, da vrlo nekako preskačemo današnjih stanovnika, današnjih sugrađanina nekako vrlo rado. To bismo da preskočimo. Ja nekako verujem da je tu jedan problem od toga što ljudi misle da današnji sugrađanin nema emotivno preživljavanje kao što je to imao Raskolnikov. I naravno da nema. Zato što je Raskolnikov jedan i na taj način sigurno nećemo naći nekoga ko ima ozbiljne emotivne brodolome i ozbiljan unutrašnji emotivni život. Ali takav je svaki čovjek i svaki junak, to je ono što kaže, svaki život vredan romana. Moji junaci imaju tendenciju da ćute zbog toga što je ta njihova tišina suštinski povezana sa otporom prema situaciji u kojoj su se našli. Oni se suzdržavaju, oni se vraćaju korak unazad, oni to na taj način umeju da budu vrlo, vrlo tihi. I nisam siguran da znam recept kako pišeš o junaku koji mnogo ćuti, a da taj junak ne bude vrsta drveta u parku. I da čitaocu postane blizak, da ga posto zavoli. Čitaoc, ja sam u tom drugom romanu pokušao da dam jednog modernog junaka koji ima savremene probleme i probleme savremenog čoveka. To je problem rutine prvi. Problem upadanja u mašinu koja melje po istom principu od jutra do večeri svakog dana, izuzev subote i možda nedelje. Dakle, na taj način sam pokušao da dam tog jednog junaka i njegova lična nezadovoljstva i njegovo nezadovoljstvo i nesreću činjenicom da stari. Znači, taj tu junak ima ozbiljan problem sa time što to stari. To je opšte mesto u literaturi, nije nikakva novost. Jedino što taj moj junak stari u ovo nedoba. I ima ozbiljne primetbe na to i možda ne ume najbolje da ih definiše, ali ume da napravi svaku grešku iz azbučnika koju čovek pravi u tom stanju i u tom periodu života i pritaknu. Dakle, na taj način sam probao da dam junaka koji je nešto malo izmešten, zapravo radnja je smeštena u grad Beograd, ali je Beograd donekle izmešteno mesto za jedan
za jedan stepen su sve zgrade pomerene. To je nešto što volim neki alternativni svet. Volim to da radim, da docrtavam zgrade tamo gde ih nema, institucije i koje ne postoje. I mesta su ti jako bitna. Pričat ćemo i Hipokratovoj deci, i zgrade, i ulice, zgrade i mesta. Zgrade i ulice su mi... I u bliskom su kontaktu sa junacima. Da. Zato što onako kako dopisujem junaka, ja dopisujem i prostor njegov. Dakle, Beograd jeste Beograd, samo sa drugačijim zgradama, sa drugačijim ulicama, uz one koje su poznate, koje su tu su i neke koje sam ja dogradio. Dakle, one su slika zapravo tog junaka. To je taj junak koji živi u tom Beogradu, to je taj poznati deo i on je te dve zgrade koje sam ja docrtao, te dve institucije koje sam ja dodao na grad Beograd. Dakle, na taj način ja zapravo ti kao da proširiš njegov lični prostor. Upravo to. Nastojim da proširim njegov lični prostor i da taj prostor, kad se onda malo bolje pogleda, pripada samo njemu. Da. To je onda samo njegov, taj lični prostor. Doda se jedna kafana koja ne postoji, doda se jedna firma koja ne postoji. Dakle, doda se po nešto u jedan već postojeći koliko toliko funkcionalni svet. I na taj način onda funkcionišu ti junaci koji ćute. Oni se kreću u prostoru koji je poznat i dograđen za njih. Dakle, u tom pravcu sam tada razmišljao i danas na taj način doživljavam ono što sam ispomenuo. Ja sam razgovarao sa gradom Beogradom i zaključio da mu nedostaje ta kafana kod starog rasiste. U stvari, to je stari basista, nego mu deca stalno precrtavaju na drugi i onda ispada stari. Dakle, neke stvari koje su mom junaku nedostajale, ja sam to dodao da ima u tom romanu i eto, na taj način sam, ja mislim, izbegavajući neke druge zamke, možda upao u zamku otvorenog kraja i neke stvari sam tu možda prevideo pred kraj, ali generalno sam prilično zadovoljan tim romanom i jeste ozbiljan otklon u odnosu na Rambo. Svaki tvoj sledeći roman je otklon u odnosu na prethodno. Hvala ti. Vidi se značajne razlike. Sad kad bismo prešli sada na Hipokratovu decu, tu su ulice, ali opet nekog drugog grada. Da li je to Kruševac koji ti znaš ili opet samo uslovno? Kruševac je samo uslovno. Sad tu sam nisam upao, tu sam se dobro sačuvao zapravo. Mnogo je stvari i mnogo je onoga što je tu moglo da me dovede u iskušenje da postanem dokumentarista ili još bolje, još gore, pseudodokumentarista. Uopšte Hipokratova deca nije priča o samoj deci kao takvoj, nego o padu jednog čoveka. I to je ono što taj roman želi da da i što daje jedan korumpirani svet, jedan truo i korumpirani svet u kojem je nešto tako moguće. Tu ima jako mnogo likova i treba čovjek da bude veoma koncentrisan da bi čitao to sve i da često sam se vraćao nekim prethodnim poglavljima, nekim pasusima, možda zato što mi je koncentracija opada u poslednje vreme. Izvini. Ali, ne, hvala ti. Hvala ti na tome. Ali tu se vidi da si ozbiljno radio na strukturi. Jesam. Znači, da li si imao, pisti često imaju neke kartice, pa sad se piše junak taj, pa ne znam, plave oči, crna kosa, događa mu se to i to, u srodstvu i sa sledećim likovima i tako dalje. Da li si radio to? Kako je to izgledalo? Jer mi se čini da si mnogo više pažnje posvetio, odnosno da si mnogo više radio na tomu Hipokratovoj deci nego ranije. Jesam. Jer je nekako... Jesam i drago mi je da je vidljivo. Veoma je vidljivo odnosu na prethodne knjige, apsolutno. Baš mi je drago što je to vidljivo, zato što na kraju i na početku, kako god, s koje god strane mi to pogledamo, kad
pišemo, mi se igramo formom. I da, to je bio zaseban jedan dokument na računaru koji je bio ištraftan na milion načina, koji je meni pomogao da ja neke dve paralelne priče koje se na 3 ili 4 mesta strašno oštro ukrštaju da bi se nastavile ponovo paralelno, da bih došao u poziciju da ih tako oštro ukrstim. Ja sam morao da vodim računa o njihovom toku i sa jedne i sa druge strane. Od toga da je glavni junak siroče. Pa, dakle, sve te neke stvari su morale da budu poređene, ali to je opet stvar koja se uči. Da. Kad je pisanje u pitanju. Onako kako sam prvi roman pokušao da izbacim iz glave. Da li si učio na greškama prethodnim, ako ih je bilo, ako misliš da ih je bilo, ili si učio čitajući druge i konsultujući sa kolegama, piscima, urednicima? Mislim da je... Šta taj proces učenja znači zapravo? Sa kim se tu tačno radi? Sam sa sobom pretpostavljam Sam sa sobom prvo. Da. Sam sa sobom prvo i ove književne radionice i ove škole za pisce. Neće ni jedna od tih škola da napravi pisca, ja to smem da kažem odmah, ali ako je do toga da im pomogne da preskoče neke početničke greške, u tome može mnogo da im pomogne. Dakle, svako od tih ljudi koji to drže ili većina njih koji se time bave, imaju znanje, iskustvo i sposobnost da im ukažu odmah na ono šta ne sme da se radi i kako ne sme da se radi. Ovo posle toga je stvar da li to čovek u sebi ima ili nema, ali taj tehnički deo koji je vrlo važan, kao i u svemu drugome, može da se nauči i može da se savlada. Ja sam to učio na teži način, greškama, ali sam kod ovoga strogo vodio računa da dođem u situaciju da te tačke gde mi se presecaju radnje budu vrlo oštre i vrlo jasne i pažljivom čitaocu da budu evo ga, evo ga ponovo. Dakle, to je ono što sam imao kad su Hipokratove. Ono što je tipično za roman, po mom nekom mišljenju, jeste da si ubedljiv u tim dijalozima. To je vrlo retko, ajde da kažem, u nekoj savremenoj srpskoj književnosti. Čini mi se da nekome tako lako idu ti dijalozi, da jednostavno ti stvarno vidiš te likove. Oni su filmični, oni su scenski. Moje sledeće pitanje je kad će serija, čoveče? Vreme je. Šalim se, ali hoću da kažem da... junaci, odnosno dijalozi... Koliko pažnje posvećuješ dijalozima? Mnogo više nego što bih volao da posvećam. Ja bih volao da to bude mnogo lakše i da mi ide mnogo jednostavnije, ali ja se svaki put vraćam tim monolozima, odnosno, dijalozima i to ide do prepravljam ih onoliko puta koliko treba. I tu sam ja došao do određenog nivoa veštine, to je... I do toga se dođe, ali svejedno ponovo ja to sve moram 2, 3, 4, 5 puta da prepravim. I onda ti dijalozi stvarno ličen. I onda živi dijalog ti oživljava junaka. Tako je, da. Junak ti je senka sve dok ne zine i ne kaže nešto pametno ili ne oćuti nešto pametno. Neki autori su skloni da pročitaju naglas svoje dijaloge, da vide ili angažuju nekog prijatelja kao ajde da vidimo da li je ovo autentično ili nije. I to radim. I to radim, i tu sam imao i jezičke eksperimente u Hipokratovoj deci i svašta sam nešto tu pokušavao. I u dobrom delu je to uspelo. Ti si tu postigao nešto što je vrlo zanimljivo, a to je kada pričaš nekom pređašnjem periodu, da ti čak i jezik vrlo suptilno postaje malo arhaičniji u odnosu na događaje koji se događaju u nama nekom bližem vremenu. Što, ne znam da li si to namerno ili to potpuno... Taj roman je plod ozbiljnog promišljanja, igranje vrlo ozbiljnom temom sa idejom da se ne upadne u ponor. I to je tema krađe dece. Pričajem, tu referenciram na
to da to prvo nije praksa 20. veka, nego da je to stvar koja se dešavala i ranije na drugačiji način. Dakle, gomila stvari tu postoji da se ne bi upalo u pseudodokumentarističku priču i na kraju sam došao da je to moguće izbeći samo isključivo tako što se stvori junak koji će da nam bude iznad toga, odnosno čija će sudbina da bude iznad toga. I to je taj doktor Počeković čiji pratimo prvo uspon, koji je do nekle logičan, od nekle nelogičan i isti takav pad do nekle logičan, od nekle nelogičan. Jer, kamo sreće da život ima svaku logiku. Kamo sreće. I mislim da sam tu u tom delu uspeo i time sam vrlo zadovoljan. Dosta je teško to, to možda jesu živi junaci, ali nisam siguran kako bi se ponašali u nekoj seriji ili u nekom drugom mediju. Dobro, svakako bi tu neophodne bilo neke drugačije vrste intervencije da bi se to prilagodilo tom nekom drugom mediju. I neki drugi stručnjaci, ja verujem. Sigurno. Sad, bližimo se kraju, pa reci mi sad negde, znači Hipokratova deca, to biš negde pred koronom 2019. godine su izašle, šta sad planiraš nešto za buduće, radiš li na nečemu novom? Standardno pitanje. 3 slobode za Simonu se zove, treba da izađe do kraja ove godine, deo se dešava u Vršcu i jedva čekam da me pozovete da razgovaramo o tome. Naravno. Jer sam dograđivao i vaš Vršac u tom Ima nekoliko delova grada koji bi super bilo da se malo dograde, da se srede. Hvala ti na tome što si bar u tome pomerno sve. Dograđivao sam ja onako kako sam dograđivao zgrade u Beogradu, tako sam dograđivao i neke predele u Vršcu. Pa bi mi bilo baš drago da dođemo da raspravimo šta tu stvarno postoji. Još neko jezero, i ako može neki parkić, još šta tu stvarno postoji, a šta tu ne postoji. I to mislim da je jako lepo to ispalo i mislim da će ispalo. Mislim da to je jako lepo i mislim da ćete biti zadovoljni. Hoćeš da nam otkriješ temu otprilike ili ne možeš da spojluješ baš u detalju? Neću da spojlujem, ali radi se o sudbini penzionisane rumunske gimnastičarke. Dobro. To je to. Kupljeno. Da li je potrebno još nešto? Ako bismo hteli temu u jednoj rečenici, znači sudbina penzionisane rumunske gimnastičarke. Ovo je strašan clickbait, ovo neće moći da se... Ja mislim da je to jedan ozbiljan clickbait i to je tako, kako se zove... jedan nenamerni clickbait. Da, spontani, potpuno. Ali potpuno, zaista spontani. U pitanju je kratki roman, u pitanju je roman koji će, mislim, da zabavi mnoge, a mislim da će i oni koji su zahtevni u njemu da nađu po nešto što će da im izmeni neke sitnice u razumevanju istorije 20. veka. Mladine, pa za kraj da te pitam, da li si možda hteo nešto da kažeš da sam ja zaboravio da te pitam, to je opet... Treba pitati gosta to. Nisam. Želim samo da zahvalim tebi i tvojoj ekipi na prilici da razgovaramo o svim ovim stvarima, da pozovem sve druge da dođu u ovaj divan ambijent i da ovo slobodno mogu da shvate kao vrstu neformalne psihoterapije. Hvala ti. Nisam sertifikovani psihoterapeut, ali tu sam da pomognem koliko god mogu. Hvala ti puno. Hvala tebi, bio je to Mladen Stevanović, drug Crni. Hvala još jednom, to je to. Vidimo se. Čemu?